上都提拜多呢CDS Posada. Pa sad smo na ovaj širok sokak, tako se zove ova ulica. Ali ti nedostajalo ovo tamo? Što ti najviše nedostajalo? Pa sve, ovi ljudi, ova lepota što vidite ovog grada, sve, sve, znači sve je to nedostajalo. Je li te Aca razočarao? Ne. Pa ne, Aca sam ga najviše volio i volim ga do kraja života, on ostaje moj sin. A što se tiče njemu sve opraštam, sepak je to igra. Mora se on nekako ponašati da bi dospeo do kraja, do ono što treba da, znači, da uradi ako želi da pobedi. Ko ti je favorit? Pa definitivno tu su Nikola i Aca. A ko ti je bio najomrženiji lik ili crtica, najgrđi od sve dece? Definitivno Višnja. Ti si zadovoljan? Nisam zadovoljan, ono što sam dao tim ljudima, znači nisu cenili, dao sam sve od sebe. Tu je moja najveća greška, znači koju sam sad uvideo, jer nisam radio za sebe. Da sam radio za sebe, za PC Kotevski, sigurno bi osvojio i prvu nagradu i srušio bi sve. Da li si ostao nedorečen? Pa jesam negde ostao nedorečen. Nisam imao prilika da se dokažem tamo. Kako si reagovao kad si vidio Nikolu na pustom ostrvu? Uf, katastrofa. Jel da? Nisam očekivao da. Da znao da je tamo ne bi izlazio nikad. Teš, te kako to? Crtali ste neke maske? Crtali smo maske i ja sam... U čast! Ja sam napravio neki prekršak tamo, umjesto svoju masku, da nacrtam masku onog crnog džavola koga sam nazvao, znači džavolska maska. I na toj masci smo ispunili ona zadnja njena želja, znači što je bila, pošto je meni Nikola rekao da ona želi da nam krv popije i ja sam više od 50 puta darovao krv tokom mog života i to malo, dao sam njoj malo krvi originala, da, original krvi. Nikola, ne, ne, ne! Kedonija, ti kažem da Survivor je najtežkata работа što imam doživljeno, što se odnesuo na uslovite u Survivor, deka je najekstremno to show i deka mnogo je saka Makedonija i za to što odluči da izdezam беше del i samata Makedonija, da odbra nam česta i dostojinstvoto, da ne ja predstavam u lošo svjetlo, zato što Survivor od toj del preminuo mnogo po neubavi, po nečesni raboti i primoran bih pred se radi toj del od Survivor da go napuštam, znači Survivor.